Pevačica Tanja Savić i dalje na sve načine pokušava da vidi sinove Đorđa i Maksima, koje je još u aprilu oteo suprug Dušan Jovančević i odveo ih u Australiju. Tanja Savić se oglasila danas na Instagramu, gdje je iznela par novih detalja. Trenutno sam u Smederevu, smirena sam, tiha, opametila sam se posle svega. Nemoguće je zvati kada vas deda i baba blokiraju. Deca ne znaju šta se dešava, ko zna šta deci pričaju. Nisam ih čula 7 dana, nisam zaslužila. A kada ste dobri i naivni, tako je. Pravda je spora, ali dostižna. Uskraćena sam za to. Deca nemaju telefone. Ma koliko sam se trudila i govorila im da im nabave. Govorila je Tanja u live na Instagramu pa dodala. Tanja je rekla da se nije čula sa decom nedelju dana. Njen muž nije kupio za decu telefon. A da je njena sve krva zla žena, koja deci brani da se čuju sa njom. Pevačici je jako teško, ali da će da ojača vremeno. Postupak je u toku. Samo se čeka datum za suđenje. Oni nemaju druga oružja, osim da brane deci da me vide. Baba je zla žena, puna zlobe i pakosti. Gledala sam je kako ostaje sama kada mi odemo iz Australije. Toliko puta sam plakala kada smo išli za Srbiju. Ta žena nema osjećanja. Čim je zabranila unucima da pričaju sa majkom? Da li se otac pita kako je deci? Oni pate za majkom. 7 dana se sa njima nisam čula. Mogu da zamislim šta se slušaju. Kulturna sam i odgojena, a vidite ko sve hoda ovom zemljom. To su manipulatori. Meni je jako žao, bojim se da moja deca ne postanu takvi dečaci, da maltretiraju svoje žene. Tanja je bila zaljubljena i volela muža. Mnogo, ali više ne veruje u tu ljubav. I deci su zabranili da je zovu. Ona je također izjavila da je baba rekla da se ona odrekla javno dece, a svi znaju da Tanja to nikada ne bi uradila. Pokušala je u školu da zove i slala je mailove, ali uzalud. Da se zapitate koliko živaca imate da sve ovo trpite, a neko manipuliše vašim osjećanjima. Bog je veliki za sve, ima pravde. Bila sam toliko zaljubljena i voljela sam, ali ovo je baš pakao. Baba je pričala po selu da sam se ja odrekla dece. U životu to ne bih uradila. Svi znaju koliko sam vezana, pa i oni. Žao mi je što moraju da slušaju glupe stvari, koje su daleko od istine. Let mi je tek krajem oktobra, a i to možda otkažu, jako je teško zbog korone. Bilo bi lepo da moj glas se čuje i do Australije. Baba i tata su isti, pa nije ni čudo što je tata takav, kada je tako odgajan. Ja sam se vraćala, žene, nemojte to da radite. Zbog čega? Da vam neko zabije nož u leđa. Zvala sam školu, pričala sam sa direktorkom, koja je rekla, da, ja ću da motrim na njih. Prevela sam 300 papira, nisam imala ni venčani list. Žene u Australiji treba da napravi miting ispred njegove kuće i napišu, vratite Tanji decu, ima vas puno na svetu. To su sotone, meni je sve krva Ana govorila da sam ružna žena i loša majka, kaže Tanja.